Blago onom kome su prestupi oprošteni, čiji su gresi pokriveni. Blago čoveku kome Gospod ne računa krivicu i u čijem duhu nema lukavosti. Dok sam čutao, kosti mi oslabiše od mog ridanja svakodnevnog. I dan i noć tvoja me ruka pritiskala, snaga mi se sušila kao za letnje žege. Tada ti priznadoh svoj greh i više svoju krivicu nisam skrivao. Rekoh, priznaću svoje prestupe Gospodu i ti oprosti krivicu moga greha. Zato neka ti se svaki verni moli u vreme nevolje. Kada se bujica silnih voda digne, do njega neće doći. Ti si zaklon moj. Od nevolje ćeš me sačuvati, okružit ćeš me pesmama izbavljenja. Naučit ću te i pokazati ti put kojim treba da ideš. Savetovat ću te i držat ću te na oku. Ne budi kao konj ili mazga, koji nemaju pameti, kojima se upravlja žvalama i uzdama, jer ti inače ne prilaze. Mnoge su muke opakoga, ali ko se u Gospoda uzda, ljubav ga okružuje. Radujte se u Gospodu i veselite, pravednici. Kličite od radosti, svi koji ste srca čestitog.